Sigurno vidite moje lice, moje podočnjake, moje lice uopšte. Godinama sam mislila da je to od bubrega, od srca, od umora, od svačega nečega. Radila raznorazne analize, a onda sam ustanovila da je sve to Hashimoto. Prosto kad hormoni ne rade kako treba, onda se uspori metabolizam, onda se tečnost ne izbacuje kako treba, onda se osjećate loše, onda se svaki loš simptom odrazi na vašem licu. Tako je to i kod mene. Kad sam razgovarala sa mojim endokrinologom, on je rekao da je to. Jer ja sam bila vrlo uplašena, posebno zbog svojih podočnjaka. Mislila sam da je nasledno i moj tata ima, međutim moj endokrinolog je pobio moju priču i rekao da je to od Hashimota. Ne pričam vam ovo da bi vam se žalila, da bi vam objasnila zašto izgledam ovako kako izgledam, jer ja se svog izgleda ne stidim uopšte. I iz tog prostog razloga ne stavljam filtere, mogu da stavim filter samo onako iz fazona i to ću obično da kažem, ili će to da bude neki ludački filter. Znači ne stidim se toga, ali vam pričam da ako se kojim slučajem negde pronađete u ovim mojim rečima, ako kojim slučajem imate ovako promukao glas kakav ja imam od svog možda 5. razreda, obavezno proverite sve hormone za štitnu žlezdu, znači sve, ne samo one osnovne TSH3 i 4, nego i sve ostale druge antitela i svašta nešto gde možete da ustanovite. Ne igrajte se sa Hashimotom. Mnogo kompleksniji nego što to mnogi misle i nego što to čak možda i endokrinolozi žele da nam kažu.